Falchi, bravo! Koji je rezultat? Koliko je bilo? 18, 17? 29. Baca se ko nije imao. Nije, stvarno je spalo. Igrao sam ja protiv njega. Čuo sam. Koga, Zorana? Ne, Leona, Leona. A i šta može ti kaže za stativ? Ko da ne ulazi ako šofi ne može. Ko da niko zapisni što sto ulazi na teren. Ali ne, mnogo malo je ovdje. Malo je sala. Da su još metar s ove i s one strane uradili bolje ljudi. Ajde, Zoki! Dao, ja ću nešto. Zoki!
Da, ali nemoj da pišeš imat ćeš na snimku, na snimku ja pišem. Don't you worry.